U čačanskom selu Brezovice Goran Bojović jedan je od retkih u zapadnoj Srbiji koji uzgaja rasu svinja Moravka. Bojoviću je cilj da sačuva ovu staru rasu koja je bila pred nestajanjem, kao i da uzgoj svinja ponovo zaživi u selima. Naša ekipa je posetila gazdinstvo Bojovića. Goran Bojović iz čačanskog sela Brezovice jedan je od retkih u ovom delu Srbije koji već pola decenije uzgaja autohtonu rasu svinja Moravke. Na njegovom imanju od oko 4 hektara slobodno pase oko 200 grla. Ja sam to krenuo ozbiljno, nisam želeo da napravim nijedan korak, a da ne budem toliko sposoban i zadovoljan u tom poslu. Znači, uradio sam objekte, znači prasilišta, da se one odvajaju ženke, da može matična služba da radi, da sutra svaka majka ima svoje mladunce koji će ukrštanjem, da imaš 4 genetske linije, tako smo širili celom Srbijom. Zašto Španija da ima toliki izvoz i tolike milione svinja, zašto mi ne možemo da gajimo kad svi imamo ove vrleti i svi ovih terena koji su bogom dani za njih? Poučen iskustvom iz detinjstva, Goran se odlučio na uzgoj ove skoro zaboravljene rase koja živi u potpunom skladu sa prirodom. Nekada davno, kada sam ja s pokojnom babom, tu su bile vrljike, popleti, sve zagrađivano, tu su bile crnošljive, šljive i sada je ta svinja gurne ono, vrljiku i sreti do ono, jedna puna kofa šljiva. To su one konzumirale, prasile su se ovde u šumi, nosio s kotobanjom sa babom, tu pun kotobanj, prasad ide krmača za nama, dovodimo. Tu bio neki mali svinjac i nije ništa imalo drugo. Nije zahtevena u ishrani, znači hrani se žirom, korenjem, i u prirodi šta nađe, na kraju krajeva. Mi je samo povremeno dohranimo, kad ono, da kažemo, izutre uveče pomalo im daš hrane. Iako je Moravka pred istrebljenjem, Bojović je obezbedio sve uslove da se ova rasa sačuva. Evo vidite, ovo su uslovi gde oni sami tu se oprase kod majke, nemaju kreštenja, nemaju ništa. Znači oni tu jednostavno krmača se uvede, ona sama taj svoj deo posla odradi, nema sečenja zuba, nema, može da se vakciniše, ne mora. Znači ono je spremno, evo vidite kako je to mirno. Evo vidite, samo što su manji u odnosu na bele. Upravo na ovim planinskim vrletima Moravke, poznatije kao gare sa jelice, rastrčavaju se i pripremaju za trpeze širom Srbije. Za Vesti B92, Milana Sokić.